Ja se duboko nadam da je ovo samo privremena situacija, da ovo nije projekat, nije urađen konzervacije. Nije urađen projekat iz prostog razloga zato što istraživanja nisu bile dovedena do kraja. Prekinuta su finansiranja Zavoda za izgradnju grada pre 3 godine. Tako da nismo završili iskopavanje. Sada ovo zatrpavanje ne znam, verujte mi, ja sam iznenađen isto. Ja bih molio i možda bih progovorio neku reč i progovorit ću neku reč kada budem razgovarao sa kolegama iz gradskog zavoda koji su, kako se čini, upravo mi sada kažu ovi ljudi ovde i za nas, da je gradski zavod dao neke dozvole i saglasnosti. Očigledno imam previše iznenađenja zadnjih 15-20 dana koji sam bio odsutan. Moramo razgovarati s argumentima da vidimo šta su kolege iz gradskog zavoda dale saglasnost, kako su dale, jer sve se to dešava zadnjih nekoliko dana. Tako da praktično u to uopšte nisam bio uveden i sam sam zbunjen. Poprič sam zbunjen. Da li je ovo kraj? Ko ima pravo na to da našu kulturnu baštinu tako uništava? Pa nema niko pravo. Znate, varvarizam ne pita za pravo, nego to uradi, a samo treba da to bude sankcionisano, da to bude u stvari kažnjivo. Ako bude i veoma kažnjeno, ako se završi u zatvoru zbog toga ili novčano budu kažnjeni, onda će ljudi voditi računa. Znači, važno je da država to zaštiti svojim zakonima, a ne samo da, kako da kažem, pod novinari i ljubitelji toga i naučnici i ljudi vašeg profila protestuju.